Malo pre sam bila na treningu, ali sve stižem na posao i trening bez kecelje. To nisam ja. Opa! E, danas ću da vam spremim, da vas naučim kako da napravite jedan brzinski obrok. Doduše, meni dolazi komša Rade ovde, da mi malo popravi mašinu, pukla, raspala se, pa da vidimo šta će danas biti i kako da mi napravi. A i sami znate, mora nešto za zub da se uzme kad su majstori u pitanju. A ja ću vam sve jedan bumerang da opalim, pošto ako nisam slikala, nisam ni kuvala. Eto, ljubav meni moja spremila danas. Tako. Nekom se misle ko je šta spremio. Ovako, za današnji obrok. Brzo, lako, jednostavno, znate moj moto, već čuveni, kroz ovu šestu epizodu. Ovde imamo malo povrća, malo pečurkice, piletina, čeri paradajz, tikvica, limun, tortilja i dressing. Tu imamo pavlaku, majonez, malo peršuna, biber so, beli luk u granulama i to je bilo to. Za početak imamo ovde dehidrirani crni luk koji koriste sve moderne domaćice 21. veka. E sada, ovo koristim prvi put, naravno šolja, žena, zmaj. Kako drugačije. Stručit ćemo. Zatim, sipat ćemo vruću vodu. Malo da se potopi i otopi. Za to vreme stavljamo na ringlu 1, ringla 2. Evo ga, samo da ga ja podesim ovde i devetka, pa neće, evo ga. Da li je moguće? Evo ga, malo ulja, da ne žulja, evo ovako malo. Mrvica, ništa preterano, ništa puno. E, sad samo da vidim ovako, varijača, ako nemaš varijaču, nisi ni domaćica. S ovim gde sam je stavila, nema, ništa. Alternativa, ovako, otprilike pola ove smese, u stvari nećemo tako. Moram prvo i dehidrirani luk da stavim, a to moram da procedim. A nemam celjku pa ću na ovo. Eto, to je dehidrirani luk. Stavljam. Ovo se nije dogodilo. Čekaj, samo da vidim, mora da se smanje malo nešto. Brzo ću dok je još vruće da stavljam i ovo. Ne znam što se dešava tačno, ali, tako. Čika Rade će da se oduševi. Tako. Malo propržimo ovo ovde. Znaš šta, jaka mi je vatra bila. To je lekcija za sledeći put. Smanjila sam sve ovde, četvorka i petica. Sad je već lakše, lakše se dišu. Dobro je. Da ne zapali mi ovo, posle čika Rade mora popravlja ventilator i aspirator, ventilator, da. Odmah u ovaj crni luk stavljam malo, da vidim gde, granule u belom luku. To onako, malo se zalepilo. Još ulja. Vode. Trebala sam vode. Joj. Sve u hodu smišljam, znači šta je moderna domaćica. Nikakva priprema, nikakvo znanje, nikakvo ono pred... Ništa, to je samo usput. Čika Rade, ide! Recite, ide! Ide, ide. Ništa, neće čika Rade nešto da se... Ne brinite ništa. Čika Rade, kad budete probali, moj specijalitet. Uvek je nešto spremim, posle ne moram da platim. E, znate šta sam zaboravila da stavim? Malo u piletinu ovog... nekog začina sa... Tako da tu uvijek možete dodatno da ubacite. Ništa nije problem, važno je samo osjećate miris i ukus. Osjeća se i preko kamere, osjećam i ja. Vi uživate malo. Sad malo brže morate da mešate iz razloga što je vatra jača. Zato što čika Rade završava za 15 minuta, a ja nemam vremena posle da sedim ovdje i pijem kafu sa njim. 2000 years later. Ja ću s ovim. No ne, ja ću s tiganjem da ga okrenem. Ovo ne znaju svi. Opa! I tako ga okrenem dva puta. Za sreću. 2000 years later. Opala! Ovo se zapalilo dok sam ja... Neće! Čekaj! Evo ga. Uuu, kako je dobro ovako prepečena.
Naparila sam se ovdje, trebam da izađem posle. Neka sve za čika radite. Čika rade! Kako ide? A like. 2000 years later. Kao burite sami da pravite kod kuće. Stavljate lagano, malo povrća, malo piletine. U većim količinama, naravno, kad ste ovde. Evo ovako, dve tikvice, malo pečurkice. Onda ubacit ću malo ovako ovog kiselog rastavčića. Malo. I onda ćemo da ga... Onda ćemo malo da ga ovako presavijemo i samo na pola. Može ovako. Svako imate čačkalicu da ga onako fino nabodete. Da, nema čime da ga... Ja nađem alternativu za sve, pa tako i za ovo. Molim vas. Ništa, radit ću drugu alternativu. No, ne moguće da ovo nema. Ovako ću ja da ga, da bude oštrije. I samo ga probodete. E, ovo sam malo prepunila, ali nema veze. Čika rade, voli to malo tako punije. Voli on, tako da ako hoće neka gledateljka, nek mu se javi. Spremno je. Rade! Ja završila ručak. E, čekaj, šta je otišao? Bubanj? Ma nemojte da zezate, pa prošle godine smo ga kupili.